I ljudi, evo nas opet u emisiji Meetup na Hype-u. Jedan super gost, tražili ste mi ga puno na društvenim mrežama, napisali ste na Instagramu, moj inbox je bio silovan opasno, kaći sa svih fan stranica, što iz realitija, što njegovih privatnih fan stranica. Danas u Meetupu na Hype-u Milan Janković Čorba, moj brat, prvi put si ovdje. Hvala, brate, hvala brate na pozivu, super sam, nije loše, evo drago mi što možemo da ispoštujemo tu podršku i vaše gledalce mojim gostovanjem ovdje. Super sam, brate, sad sam super. Evo, odmah ću ti pitan to, razlike između tvog života na Kosovu kad nije bilo vode, struje, hrane i kad su padale bombe i života 10 mjeseci u realitiju. Pa, da uporedimo ta dva života, šta, kao, koje je teži to? Da, hoću, znam koje je teži. Pa, znaš kako, brate, što se tiče nekog, ono, na Kosovu, ja sam tako odrastao kao klinac i neko mi je postalo normalno, ako se nešto desi, da budemo spremni na to i da se, ono, prilagođavamo situaciji. Nikad, naravno, nisam otišao s Kosova, ceo život živimo dole, ja i moja porodica, moji roditelji, ali ono što se desilo u realitiju, bilo je ono, kad će se završi, samo da odem, kad će se završi, ali je tamo bila, neprirodne su okolnosti, slabo ljudi spavaju, nemaju hrane, konstantno pod kamerom, tenzija je konstantna, priče raznorazne, tenzija bruji od ujutru do uveče i mislim da mi je lakše bilo na Kosovu, brate, nego u realitiju. Jesi se pokajao? Ne, nisam se pokajao zato što sam spoznao neku novu stranu Čorbe Milana Jankovića, nešto što uopšte nisam znao da čovjek posjeduje, te neka osjećanja i neki psihički momenti pod tim okolnostima se bude u čovjeku gdje uopšte nisam ni znao da to čovjek ima. Onda sam naučio da budem da strpljenje sam jačao, komunikacija s ljudima, onda ta neka manipulacija, održavanje normalnih odnosa, pa kad su tenzije, kako da se to izbalansira. Znači, mnogo toga sam naučio, vidio sam kako su ljudi u realitiju, kakvi su napolje, mnogi su drugačiji unutra, drugačiji napolju, kao da postoje dva lika, jedan u realitiju, jedan kad izađe napolje. To sam ja i na nekim svojim primjerima stvarno vidio da je tako, da ljudi u realitiju i napolju mnogi nisu isti, tako da sam stvarno dosta toga naučio. Nisam se pokrio, eto imao sad i ispromovisao sam sebe kao kuvara, kao muzičara. Eto, s Teodorom sam u vezi, u realitiju je počela naša veza, sad smo zajedno napredujemo, zajedno... Jedina veza, izvini što te prekidam, koja je opstala posle realitija. Pa, tako, manje više sve su pukle. Da, uglavnom ljudi nas i ono i pohvale kad nas vide zajedno, kad vide da nastupamo zajedno, da su novi projekti zajednički, kad nas sretnu na ulici, oduševljeni su jer smo ono pokazali da možemo i posle realitija da funkcionišemo bez obzira na to što je bilo unutra. Nije svakako lako da se prilagodimo u ovom realnom svetu jer smo tamo živjeli pod nekim drugim okolnostima, ali ako je prava ljubav, sve uspe. Može uopšte da se rodi prava ljubav u realitiju? Ti si pre nego što je Teodora ušla imao raznorazne kombinacije sa tvojim cimerkama iz realitije. Pa to... Koji je ključni moment da zadržiš vezu kad izađeš napolje? Pa, poenta je da se ljudi kapiraju, da se podržavaju, da im se naravi slažu. Ako to funkcioniš unutra, ako je dovoljno jaka ljubav, naravno će da opstane i napolju, bez obzira na sve. Znamo i da su kroz istoriju kako su opstajale ljubavi u mnogo težim okolnostima i osvajali su se ratovi, gradovi, ratovi su se vodili zbog... Ali ratovi su se i gubili zbog žena. I gubili zbog žena, to je šta je čovjek je spreman, znači da i ratuje i da izgubi sve, ali eto ponovno zbog žena. Ako je prava ljubav, naravno da će da uspe ako se ljudi dovoljno zalažu za to. Što se tiče tih cimerka i devojaka koje sam imao u realitiju, to je više bilo onako, da kažem, klinački flertovanje, zezanje, druženje, ajde da nam bude zanimljivo, da nam bude sad kao nešto, razumeš, da nam brže prođe dan, da imamo sad tu s nekim da se družimo, pa se tu rodi ta neka simpatija, ovo ono. Ali nikad nije bila neka prava ljubav. Mislim da sam jedino s Teodorom imao želju da ostanem u vezi i mislim da smo eto i pokazali da možemo zajedno i van realitija. I jako je bilo dinamično mnogo unutra. Kad ste izašli napolje, kad ste pogledali neke snimke, pretpostavljam da ste gledali kako to izgleda, koliko se to razlikuje od onoga što ste živjeli tamo? Pa, brate, hoćeš iskreno ti kažem da ni jedan snimak nisam pogledao, samo sam gledao ono sa Mićom, a je i a je, samo sam to gledao tebra i stvarno ništa nisam gledao, nisam. Prosto, nemam živac i nemam strpljenja da gledam sebe kakav sam bio u fazonu kao, e, jebi ga, možda sam mogao to drugačije, možda nisam trebao tako, svakako se ne kajem zbog nekih stvari, mislim, jebi ga, sve što sam uradio, tu sam bio ja. Ali sad kad sam izašao napolju, stvarno nemam uopšte živaca niti vremena da se bavim sobom kakav sam bio u realitiju. Pisali su fanovi po komentarima dosta da te Kristijan koštao opstanka u realitiju, čak i da ti nisi isti lik kao napolju ljudi koji te znaju. Reci mi o čemu se tu radi. Nisam skonto pitanje. Pisalo se dosta da si nisi bio toliko blizak sa Kristijanom i da nisi mnogo slušao sve što ti on kaže, da bi možda ostao do finala i pobedio. Da te on koštao boravka u nekim situacijama. Ma, što se tiče Kristijana, ja se s Kristijanom jednom nisam vidio nakon realitija.
Vidio sam se u prolazu ovako kad su u nekim televizijama, ali da se vidimo, da se čujemo kao brate gde si, aj se vidimo, to se nije desilo. Svi znaju da... Na tvoju ili na njegovu inicijativu? Pa ne znam ja kako se to dešava. Ja sam se njemu javio posle finala, videli smo se, dao sam mu nešto, treba da mu dam. Nakon toga kao javit ću ti se i nikad se nije desilo da se mi vidimo. Ne znam šta se tu desilo. Mnogi znaju da eto, Zadruga 4 se i pamti po mojem i Kristijanovom druženju i akcijama koje smo imali. Bili smo jedni, da kažem, od pravih prijatelja u realitiju, što su ljudi komentarisali da smo stvarno bili ono jedan pored drugog uvek. Nakon mog izlaska iz realitija vidio sam da stvari nisu takve kao što sam ja vidio unutra, da su malo drugačije. Išao sam srcem, išao sam onako pravom energijom nekih uličnih drugara koji su se slučajno našli na ulici. Time sam se vodio. Nakon mog izlaska iz realitija vidio sam da nije tako kao što sam ja sve doživljavao u realitiju. Tako da, Buraziru, što se tiče toga, mi više se ne viđamo. Verovatno je sad period ova priprema za zimu, zimnici i to, pa smo zauzeti oko Ajvara i Pinđura, tako da verovatno na proleće, kad sve to pojede, možda se i budemo videli, brate. Jesi li ga jednog trenutka gledao malo kao idola iz klinjačkih dana, s obzirom da je on bio opasna fata kad smo ti i ja bili klinci? Pa ja sam to jedan put... I koliko ti se ta slika razbila sad kad si živao s njim 10 mjeseci? Znaš kako, ja kad sam bio klinec, eto sad da kažem, taj neki period, kraj osnovne škole, početak srednje škole, prva, druga godina, svi smo tad gledali, ono, vidimo se u Čitulju, ja sam ono blejao na ulici, pravio kombinacije, pare na ilegalan način, to sam bio u tom fazonu i smatrao sam sebe kao, ajde sad si ti neki tu ulica, ovo ono, praviš pare, bit ćeš boss. I onda smo gledali Romea Savića, Divca, Kristijana, u tom nekom periodu. I svi smo bili u fazonu kao kako su oni ovo ono, sad je malo drugačija situacija na ulici, ali nisu nam bili uzor, više su nam bili Ljuba Zemunac i tako neki Arkan, više smo gledali njih kao veličina, a već smo gledali kao ulica i kombinacija. I uvek smo gledali te njihove priče, životne priče, uvek smo prepričavali, uvek svi znamo da ono hiljade i hiljade sklekova Kristijanovih, to znaju klinci sad do babi i dede 80 godina. Mislim, možda pobegnemo od toga. U tom nekom periodu da, ložili smo se na tu neku priču. Kasnije kad sam krenuo se bavim muzikom, sve sam tu nekako stavio po strani, imao sam neki svoj život. A te kasnije kad sam postao šef kuhinje sa 18 godina, to me više nije zanimalo. To je bilo u fazonu kao jebi ga, to je prošlo, bilo je pre 7-8-10 godina. Onda sam totalno neki drugi život počeo da živim. Eto, i ti si mu upoznao Herceg Novom, ako se sećaš, kod mene u hotelu tamo gde sam ja bio šef kuhinje, bio si, snimali ste spot. Tad je već neki drugi moj život počeo, s 19 godina sam krenuo se bavim profesionalnom kuvanjem, profesionalnom muzikom i ta ulica me više nije zanimala. Mnogo sam toga naučio na ulici i uvek mi je bio cilj i poenta da ja klinci sklanjam s ulice, nos u mojih iskustava, tako da, eto, to ti je to. Divno je što si to rekao, pošto ovo gledaju klinci baš dosta. Pa baš mi je drago, meni klinci stalno cimaju i traže savete i traže da im pomognem u tim nekim njihovim ambicijama, šta mogu, uvek pomažem, brate, i da rade kao kuvari i da ih posavetujem i sve. Tako da što se tiče ulice, brate, ja sam davno rekao i ta je moja rečenica negde zapisana i ostaće sigurno upamćena, da najveći je kriminal kad zaradiš pare legalno, tad si najveći kriminalac. Eto, ti je kefalo srce. A ti si zaradio one druge, koliko ja znam, i to dosta. Pa, bilo je svačega, ali najprostije. Gdje je Ibrahim? Jesi ga ikada vidio? Jesam, brate. On ti je sad u staračkom domu u Cirihu. U staračkom domu? Da, on je napravio dosta para i on je sad u Cirihu, u staračkom domu. Tako, ponekad se čujemo, dobar je i to je to. Milan iz Gnjilana. Tako, to je nekako prva asocijacija na tebe kad se on ode na internet i traži čorape. Koliko si ponosan danas na Milana iz Gnjilana, ako se vratiš malo u glavu onog deteta koje je krenulo sa te ulice? Pa, znaš kako, ja sad, to neko moje životno iskustvo i to nešto što sam ja prošao, ja uvek gledam da to prosledim klincima koji dolaze iz neke sredine gde imaju mnogo veće mogućnosti. Iz kog razloga? Predstavljajući svoj život i mesto odakle ja potičem, iz enklave gde nije bilo ni struje ni vode, gde sam svirao sam gitaru u mraku i jedan put se budim i sačekaju me svetla na velikoj bini gde ja pevam svoje pesme. I onda razmišljam ceo taj put kako sam ja krenuo, koliko su bile moje ambicije, šta sam ja želeo da postanem. Od mesta, iz enklave gde nemaš mogućnost, gde nema muzička škola, gde nema da treniraš fudbal, sport, bazen, nemaš gde rolere da voziš, nemaš gde skate, šta imaš samo, brate, rupe, metkovi, bunkeri i američki kufor koji prolazi i sad ti imaš ambicije, ali kako doći do tih nekih svojih želja ili ciljeva. Tako da sam stvarno ponosan na neki svoj trud i uspeh i sve ono što sam postigao u životu. Ne mogu kažem da sam popularan i da sam zvezda, ali sam jako prepoznatljiv na ulici i ljudi kad me vide i tekako imam dobre komentare, kažem ti, klinci su mi broj jedan, klinca gledam uvek da motivišem, tako da Milan koji je bio
u Gnjilanu u enklavi sa 10, 11, 12, 13 godina kad je krenuo da sluša Čorbu i sad Čorba koji sam ja posle 15 godina, bio je trnovit put, prošao sam pola sveta uz pomoć kuvarstva, pored toga nikad nisam zapostavio muziku, porodicu na Kosovu, uvek smo ulagali na Kosovu, jako je bilo trnovito, ali ja sam ponosan na sebe i na svoju porodicu, tako da bih uvek svim klincima rekao da jure ka svojim snovima, da nikad ne ostavljaju porodicu, nikad ne zaboravljaju kulturu i tradiciju i samo pravo, a ono što je oko njih, pametno iskoristiti. Ja nisam imao šta da iskoristim. Ja sam morao da odem s Kosova u Trstenik kod Lajta da bi snimio prvu pesmu. A klinici danas imaju dosta mogućnosti po ovim malo urbanim sredinama, tako da ne mogu nikada da kažu ne mogu da napravim ništa u životu. Bitno je koliko želiš i da tu neku svoju želju i fokus usmeriš na pravi način. Da li si siguran da će ovu priču shvatiti deca kojima je život smartfon? Pa, znaš kako, ako im je poenta da im život bude smartfon i ako im se sve svodi na to, a ne razvijem... Danas se sve svodi na like, na TikTok, na follow, na... Pa, neće ni to dugo da traje, kad se klinci suoče sa realnim životom, taj TikTok live i to nikad neće da im pomogne, nikad neće... Zašto, na primjer, danas klinci kao ajmo na kafu, sedemo na kafu i svi bleju u telefonu? To je veliki hendikep celokupne populacije u svetu, ali... Verujem da će tome doći kraj, jer mi nismo stvoreni da budemo na TikToku, nego da radimo, da napredujemo, da stvaramo porodicu, da čuvamo starije kad mi odrastemo, da stariji čuvaju nas kad smo mi mali. Tako da je to neki biološki proces koji treba čovjek da prati. Jebi ga, ne možemo da pobegnemo od toga, jedan sina despota, retko koristi telefon, uvijek mu govorim da treba da trči, da ide, da gleda napolje što se dešava, lopta, da se bavi sportom, vozi biciklu, skate, rolere, da pada, da se čeliči, da jača, ali ponovo svi njegovi drugari, pa mori on. To zavisi od vaspitanja, od roditelja mnogo, kako ljudi doživljavaju sve to. To je hendikep veliki za decu. Koliko ti je teško da budeš otac muškog deteta posle svega što si prošao u životu? Pa... Znam i da ne živite zajedno i da ga ne vidite svaki dan. Da, ja sam nažalost razveden, ne živim s njim. Despot odrasta bez mene. Naravno, viđam ga, u smislu bez mene nije svaki dan ono da se budi pored Čaleta i da mu kaže ono što mu treba, što ne bi mogao da kaže mami. On je sad uskraćen za to. Nadam se da će to kroz odrastanje možda nekad i živeti sa mnom. Volao bih da despot bude ono, da prođe ono što sam ja prošao. Ne bih volao da u životu svima. Volao bih da od malena krene da se čeliči, od malena da krene da stvara. Da stiče iskustvo, ajde, ne mora na ulici kao ja. Ja sam, eto, igrom slučaja bio dosta na ulici i uvek sam ponosan na svoje roditelje, su me uvek vaspitavali. Majka mi je pružala ljubav, a Čale mi je bio vojnik koji me učio disciplinom. Tako da sam sa tim nekim vaspitanjem i išao kroz život. Tako da bih volao da i on prođe sve to kako bi bio jači, kako bi bio sposobniji. Jer eto, što ranije odeš od kuće, to ćeš biti spremni za život. Meni je jako zanimljiva ta tvoja strana, znači živio si u jednim potpuno nehumanim uslovima. Sviraš gitaru, odličan si kuvar. Kako si ti sticao sva ta moguća znanja, s obzirom da nisi imao uslova bukvalno ni za što? Danas je ljudima sve dostupno na tri klika, pa su glupi kao pip. Reci mi, kako si ti usvajao sva ta znanja da tako mlad dođeš do tako velikih restorana i mesta da budeš glavni kuvar i šef kuhinje, a da praktično imaš 25 godina? Pa... A niko ti nije dao školu, ne znam, skup, koleđ, pa da ti ideš da gledaš, ne znam, kuhinje ili bilo šta što te zanima. Ja sam imao sreću, eto, hvala Bogu, moja porodica ima ugostiteljsku tradiciju, Janković, moja porodica, restoran Boston, imamo tradiciju 35 godina. Ja sam se rodio bukvalno u restoranu i ja sam porasao pored mirisa riba, mesa, voća, povrća i ja sam tako odrastao. Mi smo uvek imali restorane. Imali smo Gnjilanu restoran, kasnije su ga i zapalili, pa je Čale u Šilovu napravio novi restoran. Čovek koji je prvi kupio zemlju posle rata na Kosovu, nikad nismo hteli da idemo s Kosova, on je odmah kupio zemlju, napravio restoran. I tako ja sam rastao u tom duhu ugostiteljstva i u toj nekoj kulturi ugostiteljstva, porodičnog biznisa, gde je velika prednost bila za mene da ja stičem ta iskustva kroz odrastanje. Moj Čale je profesionalni kuvar, imao je dosta restorana, moja majka takođe, njegova velika podrška, odlična domaćica i kuvarica. Tako da sam ja imao tu sreću. Kasnije, eto, imaju klinci isto mogućnosti da pored roditelja nauče nešto pa skrenu s puta. Ja sam skrenuo s puta, ali kad sam vidio da ja uz pomoć svog iskustva od kuće mogu da živim normalno, da napredujem i da dobro zarađujem, onda sam rekao što bi ja sad glumio mangupa, kriminalca, ovo ono da se bavim nekim nelegalnim stvarima, kad u stvari mogu sa svojim rukama i sa svojim mozgom da napravim više para nego ovi što se tripuju, a ne spavaju mirno. Ja spavam mirno, imam više para i mogu da pomognem roditeljima i da otputujem. Tako da sam ja tu stranu tako iskoristio i kroz odrastanje usmerio svoju energiju, svoje te neko
znanje i kulturu i vaspitanje koje sam ponao od kuće da još više napredim. Što se tiče muzike, svi znaju da mi je Bora Čorba bio, ono, i dan danas je moj veliki učitelj u muzici. Kad je bio rat, kad je bilo sve ono, on je bio jedan od muzičara koji je uvek motivisao te ljude u takvim sredinama. I ja sam u njemu prepoznao tu energiju, ja sam počeo da slušam Riblju Čorbu, kad nije ono bilo struje, krenuo da sviram gitaru i svirao, nisam znao da ću da budem reper, da ću biti tako uspešan reper. Ja sebe smatram uspešnim reperom jer, eto, ljudi znaju moje pesme, klinci pevaju moje pesme i nastupam. Čak jedan od retkih repora, rep kao žanr, iz dana u dan se više i više umire i stapa se u neki pop hibrid. Pa nešto, tu sad miks nekih žanrova, ja sam i dalje, ono, trudim se da malo modernizujem svoj zvuk, naravno i videoprodukciju, ali ponovo da moj rap ima jake linije, jak tekst koji možeš da učeš povuku, poentu, da to ponovo nekako i motiviše druge, a ne da ih vode neki drugi put, neki loš put. Tako da što se tiče muzike, bio sam jako uporan kao i u kuvarstvu, šef kuhinje sam postao s 19 godina, s 22 sam snimio pesmu s Borom Čorbom, kuvanje, muzika, muzika, kuvanje, dva najveća prijatelja u mom svetu i nikad ih ne bi razdvajao. Kad je muzika u problemu, kuhinja motiviše. Kad je kuhinja u problemu, muzika daje energiju. Tako da su mi te dve stvari uvek bile i dan danas se vodim s tim. Tako da, igrom slučaja, bio sam jako uporan. Imao sam te neke, neko kaže, talenat. Ja mislim da je više upornost nego talenat. Imaju ljudi danas talenta, ništa ne naprave. Mislim da čovjek mora biti uporan i da veruje u sebe. Kreće ti kulinarska emisija. Hoće tu biti muzike i kuvanje ili samo muzika i samo kuvanje? Jako sam ponosan što sam, eto, sa mojim timom i sa Teodorom uspio da realizujem, da napravimo taj projekat i da krenemo u realizaciji. Zove se kako? Gastrohood. Gastrohood kao kuvanje u kraju, život i kuvanje. Jako je specifičan koncept, takav koncept nema na svetu. Mi smo to tako nekako spojili. Socijalni moment života kao dokumentarni i edukativni moment kuvarstva uz dobru videoprodukciju, uz mnogo, mnogo toga što se dešava u emisiji, dinamično je. Ima malo i emotivnih stvari, ima malo i edukativnih, kao što sam rekao što se tiče kuvanja. Neću puno da otkrivam, uskoro izlazi prva epizoda, snimljena je na Kosovu. A gde smo je snimili, pod kakvim okolnostima i kome smo kuvali, to ćete da vidite i verujem da će svi da se oduševe. Uskoro izlazi Gastrohood i vidjet ćete nešto što niste videli u svetu kulinarstva. Ja sam video malo na Instagramu, ali neću da kažem o čemu se radi i gde ste bili. Hoćemo li ikada imati priliku da vidimo film o Čorbi? Znamo da svi reperi koje smo mi slušali kao klinici, smo pretočili to svoj životnu priču na filmsku platnu, to ima i Eminem i 50 Cent. Meni se čini da tvoja životna priča može da bude prva autentična životna priča repera tog tipa na ovim prostorima. Pa, znaš kako, ja sam i nekad mi padalo na pamet kako bi to izgledalo, uvek mi je poenta kako, koju poruku ću da pošaljem ako se to desi. Meni je uvek poenta da klincima dam motivaciju, da ih motivišem i da uvek izađu na pravi put. Treba okusiti i lošu stranu života i sve, ali ne izgubiti se u tome. Uvek postoje izazovi. Naš čovjek hoće nešto da proba, društvo, devojke, mangup, šmeker, jači sam, nepromišljene stvari se rade. Ali uvek se treba usmeriti na ono što će nam učiniti roditelje ponosnim, što ćemo biti kao ličnosti jači, što ćemo imati kroz iskustva bolju ličnost. Mislim da je to uvek ispravnije, treba probati se. Što se tiče toga, mislim da bi moja životna priča ostavila dobar utisak na neke nove generacije. Što da ne, ako se jave neki producenti, ako se jave neki scenaristi, ja sam za to da se napravi. Imao sam i neke ponude, bili su iz Amerike neki ljudi koji su moju životnu priču pisali, kasnije su htjeli neku moju pesmu da ubace za taj film, ali toga se ništa nije desilo, ali verujem da će se možda nešto konkretnije desiti nekad i ja sam za to, što da ne. Pored toga bi pokazao i život kakav je bio na Kosovu mojih vršnjaka, mojih drugara, kako su odrastali oni pored tim, u tim okolnostima, kako je ko šta napredovao, koliko je ko napravio života, šta je danas sa njima, gde se oni nalaze, posle svega toga kroz to odrastanje. Tako da, eto, što da ne. Čovjek se jako tokom života troši, pogotovo u ovom ludom, brzom i stresnom vremenu. Kako ti nalaziš nove izazove posle svega što si prošao? Neko, ti imaš jedno 30 godina, a neko to što si ti preživio ne ostavi ni u 75. Pa, znaš kako, to je, ponovno kažem, stvar ambicije, stvar želja. Naprimjer, ja sam neumoran, ja slabo spavam, ja spavam možda 5-6 sati, ja sam od ujutru na nogama, ono, popijem rakijicu, prekrstim se, kao, ajde, novi dan i kao, šta ćemo sa onim što se desilo, šta, kako da doradimo to da bude dobro, pa ako može savršeno i koji su nam novi planovi. Radim na tome da mi život bude što dinamičniji, ali ponovno koristan, da budem produktivan. Eto, muzika, kuvarstvo, imam sina, imam devojku, čuvam roditelje, volim braću, volim sestri, imam puno prijatelja, čuvam klince.
Ne znam, brate, kako ti objasnim to, da li je to stvar duha, da li je to stvar energije ili želja za uspehom nekim pravim u životu. Stiže ti sad i Dudec sa Teodorom, ako sam dobro informisan. Da. Kad to izlazi? Pa eto, dugo najavljivana pesma moje i Teodore i ja. Pesma se zove Bengalski tigar, jako je dinamična, komercijna. Ko je Bengalski tigar u vašoj vezi? Pa, sačekajte pesmu ispod pa ćete da vidite. Izlazi uskoro, kraj meseca će da izađe ta pesma na Geto Čorba kanalu. Tu će da izađe i Gastro Hood. Zadovoljni smo Young George Films. Naš čovjek. Đole. Skart Media. Đole koji je inače snimao prve epizode ikada ove emisije dok je još bila na YouTube-u, dok nije bila na hajpu. Tako da pozdrav za našeg brata Đoleta. Veliki pozdrav za Đoleta i za Saleta. To su moje braća Skart Media i Young George Films. Podrška i s tim sa kojima radim evo već godinama i prve ozbiljne spotove sam snimio s njima, s Đoletom, on je bio i u Kuvajtu, tu priču i svi znaju kako su mi krenuli zajedno, kasnije je to došli do Rijalice. Kako si završio u Kuvajtu, od svih zemalja na svetu? Brate, bio sam u Austriji da radim neko otvaranje restorana, imao sam 25 godina, 26, nije ni bitno. I onda na preporuku ljudi koji su dolazili u hotelu gde sam radio u Crnoj Gori, dobio sam ponudu kao ajde brate, hoćeš dođeš na probni rad u Kuvajt. Ja ostavljam sve u Kuvajt, ne možeš lako da uđeš Middle East, Bliski istok, znam, brate, zeznuta situacija. Od svih zemalja na svijetu. I rekao, izazov jebote, Milan iz Gnjilani, Šilova dođe u Kuvajt da kuva, rekao, idemo, ostavljam sve pa makar išao na mjesec dana. I odim ja tamo. Jesi imao tamo neke probleme sa onim ljudima iz kraja, sa lokalcima? Ne, brate, ja nisam video pitomije muslimane od Kuvajćana i druželjubivije i baš su super tamo ljudi. Nisu uopšte ekstremni, nisu uopšte sad ko si, odakle si, šta si, religija, vera, to ih ne interesuje. Kao i što mene ne interesuje, ja poštujem i cenim svoju veru, tuđu ne diram. Kako si uspio da živiš bez rakije, bez izlazaka, bez... Brate, ja mislim da mi u stvari to dosta pomoglo u životu. Dosta mi je pomoglo u životu da te neke svoje poroke onako stvorim po strani, da se malo uozbiljim, da se posvetim profesionalnom kuvanju, da se još više posvetim muzici, da se posvetim svom zdravlju. Tako da što se tiče Kuvajta, ja sam jako srećan što sam bio u Kuvajt dve godine. Puno toga sam izvukao, otvorio sam taj restoran tu. I iz Kuvajta došao u Rijaliti. Umeđu vremenu otvorio restoran u Pragu, u Češkoj, isto taj restoran koji sam radio u Kuvajtu. Mnogo smo napredovali. Krenula korona, ja došao kući i kao Čorba... Gdje ću, šta ću u Rijaliti? Hoćeš u Rijaliti, rekao ajde. Iz Kuvajta u Rijaliti, iz Rijaliti je kod tebe, a gdje ću sutra biti, to samo Bog zna. U petoj sezoni? No, maybe, who knows. Hvala ti što si bio gost ove emisije. Nadam se da smo bar malo zagrebali tu tvoju priču i da će ljudi biti još više zaintrigirani tobom, jer mislim da zaslužuješ mnogo više prostora. Hvala, brate. Što apsolutno ne znači da ovo što je do sad bilo nije bilo dobro. Ja ću te pratiti, naravno, kao i uvek, mi smo drugovi. Ljudi, vama ako se svidjela ova emisija, naravno, jedva čekam da izađe na YouTube, da nam zakačite like i komentar i da vidim kako vam se sviđa Čorba u jednom potpuno drugačijem svetlu, jer koliko ja znam, ti nisi imao prilike da pričaš o ovim stvarima, nešto mnogo posle šova. Brate, hvala ti puno. Drago mi je što si drugačiji od ostalih novinara, što znaš malo da udariš i u emociju, malo da i to digneš, da spustiš. Veliki respekt za tebi. Drago mi je što sam bio gost u vašoj televiziji. Ovo je bio još jedan meetup na hajpu. Znači, svi znate, ne ono više se ponavljam, postalo je uopšte poznato i Vrabci na grani znaju, svakog petka u 19. Hype televizija, emisija Meetup. Za 7 dana se vidimo sa nekim drugim, koji će isto tako biti zanimljiv i ispričat će nam neku lepu životnu priču ili deo svoje životne priče. Volim vas sve, pišite mi u komentare koga želite da gledate i vidimo se. Ćao, ćao, ćao.